Dalje, Miljana, što se sjeća? Pitam li neki izmet ispred šole moj pojma? Ma ne to, nego počela si za nas pa slušam. Nisam ništa ja cilja na nju, ona zna tako da se po sve ne počući. Evo ja ti kažem moje, moje. Ajde, čekaj da čujemo šta će kaže. Stavila sam ga za tebe, da ga počistiješ. Ne, nego pumpa priča, ovo što reče za Teodoru, okej, to je njeno mišljenje, neću, ja nije sad zbog toga da pjenim nešto, samo mi je krivo, jesam priča, kažem sad javno, izvinuo sam se, ne pričam više, ali znači pumpaš priču. Kad si si izvinija? Kad si si izvinija? Ja i onda smo prije toga izladili odnos, rekao sam da sam je ogovarao jer sam bio u afektu i tako to, sad sam se javno izvinio, ja to ne radim, ja nisam neki ogovarač i to ja češko nalazim. Ok, mogu da završim. Zbog toga smo se on i ja posvađali, mislim, promenila sam mišljenje o njemu, mislila sam da je momak na svom mestu, međutim, dovoljni su neki maniri da vidiš da jednostavno ne želiš da provodiš vreme sa tom osobom. Gde je on meni zamerio kada sam ustala i prokomentarisala da smatram da je Teodora zaljubljena u Mensura i da Mensuru samo tera inat sa njim. Jel misliš to još uvek? Još uvek mislim, da. A što se tiče njega i Teodori, ovog klipa što smo videli, smešni su mi kao bioskop i jedno i drugo. Šta ti imaš da ležeš pored muškarca na dva dušeka, da mu okrećeš zadnjicu ako nemaš nikakve emocije prema njemu i ako imaš nekog napolju, a pritom ti se sviđa po mom mišljenju, opet kažem, moje mišljenje ne mora da znači da je validno. Mensur, isto tako, ona plače, on nastavlja, znači smešni su mi kao bioskop. To je celu noć, odmah na početku kad je ustala da komentariše klip da li je zaljubljena u njega, rekla mi je da nije. Tako da smatram da je dečko zaljubljen u Teodoru, da je opsednut njom, da ide non stop za njom. Pametno mi je jasno da devojku ne zanima on. Samo ne znam čemu ta lažna nada, u krevetu spavamo. Da, da im bio, jesu bliski. Ja, razumeš. Bliski su, nema to šta, nije to lažna nada. Nema šta, da, ja bih da odgovorim. I onda je odluka da možda to shvatio. Što se tiče bioskopa i tih stvari, znaš kako, i meni ima, brate, dosta toga što je ono, i bioskop, komedija, tragedija i tako dalje. Ja misliš na nju? Priče basne i tako dalje. Pa ne, generalno, razumeš, tako da svako ima pravo na svoje mišljenje. Što se tiče toga, šta ja radim ili ne radim, ja smatram da ja treba da iznivelišem nešto pre nego da uzmem, brate, s nekim da se tu, razumeš, dovatim pa da se izubijam od batina. Tako da ove godine sam rešila da ne rešavam na svoj način kako sam rešavala pre. Dobro, što mu daješ lažnu nadu? Što mu daješ lažnu nadu? Pa ja ne smatram da sam mu imala lažnu nadu. Ako te ne zanima, ako nisi zaljubljena u njega. Samo polako, ja ne smatram da sam mu davala lažnu nadu. To što se ja družim s nekim, ja sam x puta ponovila, ja sam odrasla sa muškarcima, ja sa muškarcima. Mnogo sam više u životu prijatelja imala nego drugarica. Jel ti sa svakim prijateljem spavaš kao sa Nikolom? Pa sa baš dobrim prijateljima radim sve. Znači on ti je baš dobar prijatelj. On ti je baš dobar prijatelj, a ne sviđa ti se. Pa vidi ovako, vidi ovako, mi jesmo se malo zbližili, možda više nego što smo trebali, ja sam to ispotencirala. To što si ti na klipu videla, što kažeš da je tebi smešno, što sam ja imala neki emotivni trenutak, mislim da... Ne emotivni trenutak, nisam razumela. Ja nisam mislila na emotivni trenutak, nego sam mislila ti mu okrećeš zadnjicu. Slažem se donekle sa tobom da smešno deluje, naravno ono... prskanje, gađanje, otkrivanje, svađanje. I to tebi ne priliče kao što si sama. Ja zato nisam došla, tako da na sebe sam bila ljuta. To sam isto rekla da i ti zbog toga nisi došao. I zato sam mu x puta rekla, nemoj da se ponašamo kao Dipsy, Tinky, Winky, molim te, zato što smatram da nismo i to je to. I šta on traži tu? Ne smatram da sam nešto ekstremno uradila, Bože moj, razumeš? Ko kaže da si ekstremno? Ne, ne, ali hoću ja kažem i to bih opet iznivelisala zato što imam mnogo toga više da to kažem. Dobro, šta on traži tu? Kad nisi zaljubljena? Pa evo, ne znam, Milana Kačavenda nas je poslala u izolaciju, ja ne znam šta traži tu, ja sam prvu noć otišla kod Janjuša, neću po svom džepu, neću da ispaštam, neću po svom džepu, neću da gubim pare kao uvek što sam radila, razumiješ? Da, možda razumiješ, krevet ti glavu. Pa nisi ispratila sve da si sedela s nama u izolaciji. Pa evo ja komentarišem klip koji sam videla. A dobro, naravno imaš pravo, eto ja kažem isto i ja imam... To su nam prezentirali. Pregrš, naravno, da, da, naravno, nema šta. Ja kažem, meni je ponekad smešno, ali veruj mi, Miljana, da si duže sa nama, možda ne bi tako komentarisala. Razmišljam stalno da li će se ikad sresti tvoja noć i moja zora. A na ove pera ložače se zaista ne... Ko je pera ložače? Samo moment, samo. Jedan je ustao, jedan se digao. Koji će pričati o klipu, nadam se ne o meni. Ja ću reći neke stvari, pošto očito ovde ljudi neke stvari ne znaju. Crna Gora je nastala od brda i Inahija. Tako kad kaže da se crnogorci brđani, to je za njega ponos. Ja to nisam rekla. Ko tebi što govori? Nemo da mi stavljaš reči usta koje nisam rekla. Tako ovaj da je, ako neko misli da ga s tim vređa, ne, ponavlja, Crna Gora je nastala od brda i Inahija. Tako da kaže brđani, to je za njih
jako dobro. Znači, nema veze. Dobro, ali namera u tome izrečena je... Ne, ja samo kažem da je to glupost. Znači, glupost. Isto kad bi rekao Vojvođani, slušaj ti izravnice. Ma Mišo, pustite činjenice, ali namera kad nekom kažu... Dobro, ne, ja kažem da je ružno. Ja kažem da je ružno, ali on... Ja kažem da je ružno, treba da shvatite da ga ste ne veze, da je to budalašta što govorite. Dobro, uglavnom namera nije bila dobra. Ne, pa pričamo ovdje što shvatimo, nismo mali. Ja sam stao ovdje na strani, su što priča. Kažem, priča stvar, znači ponavlja stoti put. Žene da neko uvire, znači ponavlja za ušte, nije to, to pravi grešku duplu, svakako, svaku stvar. Sad čovjek možda kaže, loši čovjek kao čovjek. Ja mu nije ni deseljačina, to se neka stvari na dreva. To je izgovoreno. To je ovaj njima da govore kako žele, ovaj, tako da ovaj, hoću neke druge stvari da kaže. Smatram da su i Nikola i Teodora opterećeni kamerama. Opterećeni su jako, boje se da uradi bilo šta, da to ne bi ošlo, izašlo spolja na neki način kako on misle da ne bi trebalo. Pogotovo on koji se boji kamere više nego ne znam koga. On je isto slično njemu i onda mislim da prave tu grešku. Onda se opuste da pričaju zaista to što misle i da rade to što žele da rade, bilo mnogo bolje. Oni su prisnuti tim kamerama, boje se šta će biti, kako ono, šta je ovdje bilo. Ja sam opisnuta nekim drugim stvarima, ne kamerama. Ja sam imala iskustvo s kamerama, ali dobro. Dobro, okej, okay, ja samo kažem. Ne kažem imer i o kamerama razmišljam, ali nije mi to glavno opterećenje. Dobro, ali ti kažem. Da? Šta, Bože? Mićo, izvoli nastavi, zato što ima još mnogo ljudi, da sada ispričaš o svaki. Ja kažem moje mišljenje, mislim da su opterećeni kamerovi, tekako ni dvoje, nego on ima nijem problem šta je to, ne veze s ovim stvarima. Da rade ovo zbog kamera ili da nešto neće ne, da urade zbog kamera? Ne, nego ne žele, da, znači opterećenost kada ne znači se bojiš, nemaš muda da ureš neke stvari, on treba se opustiti da spoleš normalno. Ja se ne bojim ničega, mi ću izvini, ali stvarno se ne bojim ničega. Pa ja iskreno mislim da ima jedan udio tu da ne bi isto bilo da nema kamera, to pa, su normalno, bilo to, mnogo, mnogo bolje za vas dvoje. Misliš da bi Teodora bila drugačija? Pa, znaš kako, mislim za neke stvari da bi bila, ali ono stvarno ima neke stvari koje mora prvo da riješi, tako da mislim da ipak to ključno što se nje tiče lično, ali ono svakako da ne bi isto bilo gdje ima kamera i gdje nema, okay. To sigurno. Tako da, ja se slažem tu sa Nikolom da on u pravu dva ovaj, moram sad da Nikola ima 22 godine i da je Nikola mlad dečko. I neke stvari radi, to je život, to je zapravo taj njegov adrenalin. Treba pušiti čovjeka, dečka zapravo da se na neki način ispravi, neke stvari da odradi kako treba, da to legao kako treba. Okay. On nije loš momak, on neke stvari da. Tu kaže. Ljubo nije analiza ličnosti, pričamo o klipu. Pa dobro, klip je upravo to. On, zbog kamera neće raditi neke stvari ljudi. Normalna stvar zbog kamera neće. Lakiću, izvoli, dobro večer.